serbianblogspot.com 14. decembar. Ovo je kutija. Ovo je lopta. Lopta je u kutiji. Gde je lopta? Lopta je ispred kutije. Gde je lopta? Lopta je na kutiji. Gde je lopta? Lopta je ispod kutije. Gde je lopta? Lopta je iza kutije. Now you do the same. Znači, lopta je u kutiji. Bravo. Lopta je ispred kutije. Bravo. Lopta je na kutiji. Bravo. Lopta je ispod kutije. Tako je. Lopta je iza kutije. Odlično.